Vi ste članovi ansambla koji nam gostuju iz Banja Luke, pa da čujem najprve vaše imena, a onda i prve utiske. Ja sam Anđela Vuković. Moje ime je Srđan Rašić. Da vas čujem, kako vam je bilo sinoć i ovaj drugi dan, kako se provodite? Pa prvi dan, naravno, bilo je upoznavanje sa gradom, upoznavanje sa našim vodičima, upoznavanje sa ljudima ovog grada. Prvi defilije, naravno, prošlo je kako treba. Imali smo nastup najveći koji i smo upoznali ostale zemlje koje nam učestvuju sa nama. Uglavnom, zadovoljni smo. Fino. Puno ljudi izađe da proprati defile, dođu da vide i koncert. Nekako interesantno videti te tradicionalne igre iz drugih zemalja. Je li vama jednako interesantno i kako vam se čine Piroćanci? Pa nama je naravno jako interesantno i da se predstavimo najbolje što možemo i da pokažemo svoju tradiciju, a Piroćancima se čini kao ja da bi dopadili. Jesmo dobri domaćini? Jeste. Jel vas možemo očekivati iduće godine? Naravno.